Dragi moji, dobro mi došli na kanal. Ako želite da mi pružite podršku, lajkujte ovaj video, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Prelepi šareni sukulent Aurora borealis ima listove sivo-zelene boje, dok ivice menjaju boju od kremaste do ružičaste. Ovaj prelepi i atraktivni sukulent, kada je izložen povećanom svetlu, menja boju. Neki listovi mogu biti potpuno beli, dok drugi potpuno zeleni, ružičasti ili plavi. Ovaj sukulent je nižeg rasta i može da naraste od 30 do 60 cm. Jedna od zanimljivosti o ovoj biljci je način na koji stvara male biljke bebe na ivicama svakog lista. Ovaj grm raste vertikalno, ima grane koje se šire i ukorenjuju duž zemlje da formiraju ogromne kolonije. Cvetovi su joj crvenkasto-braun, zvonasti i dugi 2 cm, a cvetaju u rastresitim grozdovima od kasnog proleća do ranog leta na uspravnim stabljikama. Ova biljka uživa u punom suncu i jakom svetlu najmanje 6 do 8 sati dnevno. Posebno voli jutarnje sunce. Što više ima svetlosti, ona će biti sve šarenija i lepša. Ovom sukulentu je potrebna minimalna količina vode i nemojte preterivati sa zalivanjem. Ako ga uzgajate u saksiji, obavezno ga posadite u mešavini za kaktuse i sukulente. Ovaj sukulent ne zahteva đubrenje, međutim, da bi bio zdrav i da bi lepo cvetao, mogli biste da ga prihranjujete tečnim đubrivom ili peletnim đubrivom. Koristite specijalizovana tečna đubriva za sukulente. Ova kalanhoa ne zahteva neko preterano održavanje. Potrebno je odvojiti i ukloniti precvetale cvetove. Ovaj prelepi Aurora sukulent možete razmnožiti malim biljčicama bebicama na ivicama listova. Možete razmnožiti i reznicama listova. Otkinite list bez stabljike i ostavite par dana da se osuši. Zatim list posadite u rastresito, ali dobro drenirano zemljište. Kada se zemlja potpuno osuši, zalivajte je. Biljka se može razmnožiti i odvajanjem mladih sadnica koje rastu oko biljke. Prilikom rasađivanja sadnica ili presađivanje biljke vodite računa da ne polomite listove jer su krti. Ovu prelepu dekorativnu sukulentnu biljku možete kupiti u rasadnicima cveća.